Okej, da počnemo. Čujemo se. Dobre. E, dobro. Nekoliko malih tema i nekoliko velikih tema. Prvo mala tema, vršni voltmetar. Mala tema, bila je na laboratorijskim vežbama, zato vam pričam, bio sam blizu da izbacim priču. Tako, u čemu je stvar? Imate nekakav napon koji se menja na neki način. Evo, taj napon ćemo da zovemo, čekajte ovako, da ga zovemo nekakvim VX-om. Dakle, nekakav VX. Ništa bolje, VX. Ok, i ovdje će da bude vreme T. I taj napon se na neki način menja u vremenu. Evo ga nekakav napon, evo ga, to je to. I sad mene interesuje kolika je maksimalna vrednost tog napona u posmatranom intervalu vremena. Šta ću da uradim? Uzmem ovdje, zakačem taj napon Vx plus minus Vx. Evo ga, to je to. Stavim ovdje jednu diodu, ta dioda će da puni kondenzator. I ovdje ću da stavim voltmetar, ali neka to bude idealan voltmetar, neka mu unutrašnja otpornost bude beskonačna. Dakle, smatrat ću da mu je R voltmetra teži beskonačnosti. Tako to je voltmetar. Ovo je kondenzator C. Dakle, ovdje ne teče nikakva struja, pošto unutrašnja otpornost je jednaka nuli. Ovdje imate i C, i i C je jednako C dvc po dt. Aha, a koliki je napon na kondenzator? Ako je i C veće od nule, onda vam vodi dioda D. Prema tome, tada vam je Vc jednako Vx. Ok, to je to. A kako bismo spustili napon na kondenzatoru? Da spustite napon na kondenzatoru, treba vam negativna struja kondenzatora. A ona ne može da prođe, zato što dioda D vodi samo na desnu stranu. Prema tome, napon na kondenzatoru, evo ga ovde, to će da bude plus minus, neka V samo bude, neka ne bude oznaka Vc. Dakle, to sam se pa, neka bude Vc. Dakle, vam prati maksimalnu vrednost Vx. Zato što napon na njemu može samo da raste, ne može da pada. Prema tome, ako je ovdje nacrtan Vx, kako će izgledati napon na kondenzatoru? Napon na kondenzatoru, dok god Vx raste, će da raste. A onda, kada Vx počne da pada, dioda će da se zakoči, pa ćete da dobijete da vam je Ic jednako nula, ako Vx opada, struja kondenzatora bude jednako nula, a Vc je jednako Vc u trenutku T0 kada je dioda prestala da vodi. Dakle, ovdje će da ostane konstantan napon na kondenzatoru, dakle ovdje Vx ili Vc, crveno je Vc, pa onda kada ponovo počne da raste napon, to će da prati i onda će da ostane konstantan. I dakle, šta vam voltmetar prati? Voltmetar vam prati maksimalnu vrednost napona. Naravno, napon na kondenzatoru će stalno da raste. I sad, šta će da se desi? Postoje dve mogućnosti. Jedna je da dodate ovdje prekidač koji će da rastereti vaš vršni voltmetar kada vi smislite da to treba da uradi. Druga stvar je, dakle, ovdje pritom vodite računa da kada uključite taj prekidač možete da napravite vatromet sa ove strane da napravite kratak spoj, dakle tu treba biti krajnje oprezan. Druga varijanta je, dakle, isključite voltmetar takav iz kola pa uključite prekidač. Druga stvar je, imate unutrašnju otpornost voltmetra ili možete na mesto ovog prekidača da dodate nekakvu paralelnu otpornost koja prazna. Naravno, šta će se desiti u tom slučaju? U tom slučaju neko Rx. U tom slučaju, to će biti plavi slučaj, vi ćete da pratite, međutim, ovdje će eksponencijalno da se prazni kada dioda ne vodi. I na kraju će da se isprazni. Detalji ovoga se mogu naći na vašem web sajtu. Postoji envelope detektor, detektor envelope, i AND OR PEAK detektor. Članak koji sam okačio na Zenodu. Dakle, taj članak ima skoro 10.000, preko 9.000 view-a za dve godine koliko je na Zenodu, a članak je nastao kao posljedica pitanja od studenta koji je slušao predmet na laboratorijskim vežbama. I to sam napisao, ne sjećam se sad imena, ali piše u radu. Dakle, to možete da pročitate ako vas ovo detaljnije zanima. Ovo je bila prva priča koja je bila kratka priča, a ona pokazuje kako je moguće da merite vršnu vrednost napona u nekom intervalu vremena. Naravno, tu imate efekat konačnog pada napona na diodi, koliko je to precizno, čemu to služi? Pa to služi za detekciju konvencionalne amplitudske modulacije, što ćete da učite na telekomunikacijama, a to mi je prvi vid audio-radio prenosa, dakle nešto što je nekada bilo korišćeno za prenos signala. Ok.
To je bila priča oko vršnog voltmetra. Sledeća stvar će biti sledeća tema će biti elektrodinamički instrument. Elektrodinamički instrument. Šta radi elektrodinamički instrument? Elektrodinamički instrument, čekajte ovako, imate instrument sa pokretnim kalem. On ima kalem, evo ga ovako, to je nekakav kalem koji je smotan, evo ga, on ima način kako se izvodi, pravilo izvodi preko opruga i tako dalje, i to se nalazi namotano na nekakvom rotacionom kalemskom telu za koju je vezana kazaljka, evo je ovde kazaljka, i to se nalazi u nekakvom permanentnom magnetu. Tako taj permanentni magnet sam vam ja i pokazivao ranije. A šta ako magnet nije permanentan, nego je elektromagnet? Kroz ovaj prvi namotaj vam prolazi struja I1, kroz ovaj drugi namotaj će vam prolaziti struja I2. Znači, to je samo pi dobro. Razumet ćete šta sam hteo da kažem i da ne obrišem ovo prčenice ovde, da pitanje. I sad, setite se kakav je bio električni moment. Moment je bio jednak. Čemu? Fi nula, dakle, fluks koji prolazi kroz ove prvi namote, maksimalni fluks, dakle, sedite se izveđenja, puta I. Koje je to I? To je sada struje I1. Međutim, više mi to fi nula ne pravi permanentni magnet koji sam zašrafio, koji postoji u obliku ovih crvenih permanentnih magneta u avometru, starom instrumentu, već nešto drugo. A šta je to drugo? To fi nula vam je sada jednako, nekako L nula, dakle to je induktivnost, zašto je induktivnost? Zato što je fizička dimenzija te veličine induktivnost, puta I2. Šta je fizička dimenzija induktivnosti? Dakle, Henry, što je Weber, što je jedinica fluksa, po amperu. Kada to pomnožite sa amperom, dobijete Weber, odnosno volt sekund. Zbog toga sam označio sa L nula, a to zapravo čak ima i fizičku interpretaciju kao induktivnost L2. Prema tome, vaš električni moment više nije fi nula puta I1, nego je L nula puta I1 puta I2. Aha, super. E, do čega ovo dovodi? Pazite ovo. Ja sad kažem sledeću stvar. Neka mi je I1 jednako I2. Dakle, taj elektrodinamički instrument ima dva pristupa. Jedan pristup je plus minus I1 i drugi pristup je plus minus I2. Ja uzmem i povežem minus od I1 na plus od I2, hop, izvučem. Ok, i šta se događa tada? Tada je moj moment, dakle I1 jednako I2 što je jednako I, onda mi je moment jednak L0 puta I na kvadrat. Ok, super. A koliko mi je skretanje kazaljke? Setite se ono jednačine skretanje kazaljke i u ustaljenom stanju dobijete da vam je alfa jednako m srednje kroz d, gde je d koeficijent opruge. A to će vam biti jednako, šta je m srednje? L nula znači kroz d, tako to sam izvukao, puta I na kvadrat srednje. Aha, dakle, meni je alfa jednako, da ponovimo tu jednačinu, L nula kroz d I na kvadrat srednje. Dakle, meni je skretanje kazaljke proporcionalno srednjoj vrednosti kvadrata struje. Prema tome, ovo mi je true RMS instrument. Ovde šta je sporno? Sporno je R, jer taj root može da se napravi kod ovakvog instrumenta samo baždarenje. Dakle, možete da označite skalu da skretanje odgovara određenim efektivnim vrednostima. Međutim, skretanje zavisi od srednje kvadratne vrednosti merene struje. Ups, na ovaj način možete da napravite merenje efektivne vrednosti struje, RMS, možete da napravite merenje RMSI, možete da napravite RMS voltmetar, dakle merenje napona, međutim možete da napravite još nešto. Možete da napravite sledeću stvar, da kažete ovako, aha, imam nekakav potrošač, i taj potrošač ima struju, evo ga ovde, taj potrošač, neka bude potrošač R, ima struju ovde i jedno. I ovde ću da stavim R redno i ovde ću da stavim da mi prolazi drugi namotaj da bude struje I2 koju meri. Dakle, ovo I1 mi je oznaka ovog dela instrumenta koji je nešto što ima relativno malu otpornost na tržnju. Ne mora da bude, dakle, ovo može da bude i sa nekom pristojnom reda, par stotina, ali to neće da bude redna struja,
možete ovdje da stavite, dakle, možete da šantirate, dakle, na svaki način možete teorijski da to postignete. Dakle, kako će da bude ovo i jedan? U praksi, ako je ovo mali, fini, tajni namotaj, njega ćete ovdje da šantirate. Dakle, ovdje ćete da stavite jedan šant, naravno nećete ga fizički tu smestiti i ovako da ga zavežete. Dakle, the point je da mi je skretanje proporcionalno proizvodu dve struje. To je sve što mi interesuje. Kolike su te struje? Pa sve tehnike šantiranja smo već prošli. Ovdje sam vam napravio redni otpornik koji pretvara napon koji imate na potrošaču u struju I2. Ovo ovdje će biti napon na potrošaču VR, ovo I1 će biti struja potrošača IR. Čak ne mora da bude otpornik, može da bude što god hoćete taj potrošač. Međutim, šta imate ovdje? Imate da vam je skretanje alfa jednako L0 kroz D puta srednja vrednost čega? I1, to je IR, puta I2, a šta je I2? To vam je VR kroz R redno, pa sve to srednje. Što vam je jednako? 1 sa R redno, L0 kroz D puta VR i R srednje. A šta vam je to? Pa to vam je aktivna snaga. Dakle, to je 1 kroz R redno, L0 kroz D puta P. Dakle, ovo vam je kolo za merenje aktivne snage. Ovo vam je način kako možete da merite aktivnu snagu. Ne mora da bude otpornik, potpuno je svejedno. Može da bude bilo kakva impedansa. Dakle, to će bude C, ovdje ne mora da bude oznaka R, mogu da budu oznake C, koje ne znači ovako, onako ništa, to su samo oznake. Dakle, evo ga ovdje C, evo ga ovdje C, i onda će biti opet da je to proporcionalno snazi, a ovdje ćemo naravno zameniti sa C oznake, što je mislim potpuno bez veze, ali evo da zadovoljimo formu. Dakle, suština je, kakva je faza, to me se uopšte ne tiče. Ovo je način za merenje aktivne snage. Da li je ovo totalna fikcija? Odgovor je da nije. A evo ga odgovor. Dakle, ovo ovdje vam je iskren vatmetar, koji je elektrodinamički vatmetar. Evo kako to izgleda. On meri vate, ovdje ima priključke za struju i za napon. I na taj način ima dva načina vezivanja za manje struje i za veće struje. To vam je efekat šantiranja. I na taj način su pravljeni vatmetri. Dakle, ovo je elektrodinamički instrument. On može da se koristi za merenje efektivne vrednosti struje, za merenje efektivne vrednosti napona i u početnoj varijanti, dakle alfa, može da bude jednako 1 sa R redno L0 kroz D puta aktivna snaga. I može da služi za merenje aktivne snage. Naravno, uz malo trikova može da služi za merenje reaktivne snage. Treba da pomerite za pi pola ili struju, ovu ćete teško moći da merite. Da pomerate, ovdje možete da pomerite struju. Kako ćete da pomerite? Nećete staviti otpornik, nego ćete staviti kalem, recimo, ili kondenzator. Međutim, tu morate da budete krajnje oprezni, pošto to ne ide baš tako lako i tako lepo kao sa otpornicima. Za sada, ono što je za ovaj kurs potrebno, to je da znate kako se analognim računanjem kojim dobijate ovaj proizvod, dobija pomoću elektrodinamičkog instrumenta efektivno merenje struje, efektivno merenje napona i merač snage, dakle merenje snage. Ovo sa merenjem snage mislim da ste imali na osnovama elektrotehnike u brojnim zadacima kojih se rado sećate. Dakle, to je bila priča oko elektrodinamičkog instrumenta. I sad ostalo je još jedno pitanje, kakve veze ovo ima sa praksom, jer danas ovi instrumenti sa kazaljkom su retkost, mada ih ima, ali su retkost. Šta je njihova prednost? Njihova prednost je što ne zahtevaju nikakvo pomoćno napajanje, te stoga uglavnom ne zahtevaju nikakvo održavanje osim periodične verifikacije, odnosno etaloniranje. Dakle, izvan toga im ne treba ništa da radite vezano za njih. To im je prilično velika prednost u nekim aplikacijama, međutim, to ne opravdava njihovu cenu. Ono što je danas zauzelo tržište je, ima tu još, postoje instrumenti sa bimetalnom trakom, oni su recimo u elektrodistribuciji jako popularni, pošto ne zahtevaju nikakvu brigu, održavanje, ništa, funkcionišu na zagrevanje, imaju veliku vremensku konstantu, dakle šta je suština sa bimetalnom trakom. Uzmite, napravite traku od dva materijala koji se termički različito šire. Ovde na neki način dobro punktujete, to jest povežete tačke s tim zavarivanjem neku žicu i ovde i sad pustite struju i pustite struju. Od čega će da zavisi temperatura? Dakle, temperatura će izvesno da bude zavisna od RMS struje, dakle od IRMS-a, jer to je termičko dejstvo, dakle efektivna vrednost struje je termičko dejstvo. Pošto temperatura može da raste i da pada, a poslednje što želite kod finih instrumenta je porast temperature,
Pošto se različito termički šire ovi metali, dakle ovo će biti metal 1, ovo će biti metal 2, ova kazaljka, ova može da se pomera, ne mora kazaljka, ova traka se krivi na jednu ili na drugu stranu. Ta traka ne mora da bude tako jednostavno napravljena, ona može da bude bimetalna traka koja je smotana u spiralu, ta spirala može da bude vezana za traku, pa onda u zavisnosti od grejanja da se pomera kazaljka. Međutim, to su mehanički detalji koji vas ovde neće interesovati. Šta je poenta kod ovog instrumenta? Njegovo pokazivanje vam pokazuje, zahteva vreme, zato što treba da se zagreju ti metali kada poraste struja, a ne zahteva apsolutno nikakvo održavanje, ne zahteva nikakvu bateriju. To je upravo ono što treba elektrodistribuciji kada merite struju u trafostanici. Da ne mora niko da menja baterije, ne mora niko to da održava, s vremena na vreme kad treba da se izvrši nekakav nadzor, uzmete, pogledate i vidite šta pokazuju instrumenti. I oni pokazuju nešto što je srazmerno temperaturi ove žice, bimetalne trake. A upravo to je ono što vas interesuje. Šta se događa sa vašim transformatorom? Da ne merite direktno temperaturu, ali merite struju, da vidite kolika je potrošnja i termičko dejstvo, to služi instrument sa bimetalnom trakom. Ne mogu da vam pričam više oko te priče, oko instrumenta sa bimetalnom trakom, slučajno sam ovo naučio, kada sam svratio u zavod za mere i dragocene metale, kad sam video da to atestiraju, pa sam pitao zašto to uopšte atestirate, koga to uopšte interesuje, i onda su mi ispričali ovu priču koju sam ja sada prenio vam. Ima još jedan detalj. Dakle, instrumenti sa pokretnim kalemom su zaboravljeni, međutim, instrumenti sa ispravljačem su nekada bili prilično popularni. Gde je moj instrument sa ispravljačem? Negde sam ga ovde, negde se ovde nalazio, ne mogu sada da ga pronađem. Ali danas, bilo koji instrument da uzmete, on će da bude true RMS. I zašto će da bude true RMS? Digitalni instrument, bilo koji da uzmete, bit će true RMS. E, evo ga i ja. Dakle, ovaj nije true RMS zato što je relativno star. Međutim, gde mi onaj Packard, to ne znam, tu mi je negde bio služen, evo ga, i ovaj nije true RMS. Međutim, za potrebe laboratorijskih vežbi, pre 4 godine ja sam pokušao da kupim instrumente koji nisu true RMS i nisam mogu da ih kupim, ne postoje više. Zašto? Zato što imate relativno jeftine čipove, recimo ako hoćete Maxim 5, 3, 6, pa onda imate Analog Devices 6, 3, 6, ovo je zastareo čip, prilično je već star, dakle AD 7, 3, 6, i to su vam čipovi koji korišćenjem analogne računske tehnike, dakle nisu digitalni, to su analogni instrumenti, prave true RMS. I onda posle toga možete analognim procesiranjem da dobijete instrumente. Možete to da digitalizujete posle, ono što vam je odradio kroz analognu obradu signala ovaj čip, neki od ovih čipova. Prema tome, to prelazi predmet električno merenje na drugoj godini, treba da oslušate celu analognu elektroniku otprilike, da biste mogli to da razumete i da uđete u unutrašnje funkcionisanje ovih čipova, međutim imajte u vidu da danas postoje jeftini, lako dostupni čipovi koji vam efektivnu vrednost nekog merenog signala u nekom opsegu pretvaraju u jednosmerni napon ili jednosmernu struju koja je proporcionalna, koja je proporcionalna efektivnoj vrednosti merene veličine. Nadam se da sam to lepo formulisao, da ste razumeli šta je, bitno mi je da imate tu informaciju u glavi. Čipove naravno ne treba da pamtite koji su, kada bude došlo do toga ako treba da dizajnirate, da projektujete neki takav instrument, to možete da radite. Dakle, šta smo prošli? Prošli smo, dobro, da, ostalo još nešto. A to je instrument sa pokretnim gvožđem. Pa instrument sa pokretnim gvožđem se još zove instrument sa mekim gvožđem, jer to meko nije bitno da li je ono za kovanje meko, nego je bitno da je ono magnetski meko, dakle da neće da se zadrži, neće da se namagnetiše samo od sebe. Šta je poenta kod instrumenta sa pokretnim gvožđem? Instrument sa pokretnim gvožđem je zasnovan na principu da imate nekakav kalem, nekakav namotaj i imate nekakvu jezgru. Okay. I sada to jezgro, tu će da bude sila ostvarena, uvlačenja, dakle ako ovo neka struja i, kako god da okrenete struju, ona će hteti da uvuče to feromagnetsko jezgro u kalem. I imat ćete da vam je sila F, koja uvlači to, dakle, F, će biti jednako jedna polovina i na kvadrat, i jedna polovina, i na kvadrat dl po dx. Dakle, to je fx, po osi x neka bude.
Dakle, ovo dobijete primjenom metode virtualnog rada. Ranijih godina sam to čak i izvodio, međutim nije neko posebno poučno izvođenje, to ste učili u osnovnoj elektrotehnici. Ok. A ako malo zakomplikujete celu stvar i ovo stavite na nekakvu polugu, dakle ovde stavite, ovde neka vam bude oslonac, dakle ovde neka bude učvršćena tačka, imate nekakav krak sile, onda ćete da dobijate da vam je moment sile koji vam pravi ovakva konstrukcija M, će da bude jednako 1/2 i na kvadrat dl, dakle promjene induktivnosti po d alfa. I ovo je ono što meni zapravo potrebno. Dakle, ja sada imam da mi je moment sile srazmeren kvadratu merene struje. Ovo dl po d alfa vam je zadati ugao alfa broj, dakle to je konstanta, to je zavisno od toga kako je sistem projektovan. Ovde ima puno različitih načina kako se ovo realizuje, mehanički. Imate varijantu koji nema povratnu oprugu, nego se koristi težina samog ovog jezgra kao povratna, kao ekvivalent povratne opruge. Možete da celu stvar rotirate u krajnjoj liniji, pa da postavite kalem ovako i onda da ovo bude, međutim sad šta je problem? Problem je što je težina uvek ista, pa onda treba, postoji varijanta da napravite kalem koji ima namote ovde i ovde, pa ovde imate ekscentrično ferromagnetsko jezgro i onda da se uvlači, ovde će mu biti centar mase i F koji je jednako mg će da ide na dole, ovde će da budu tačkice, dakle struja će ovde da ide ka vama, ovde će da budu krstići, odnosno struja će da ide na suprotnu stranu. Dakle, to su samo različiti tehnički detalji, različiti nivoje realizacije. Ono što meni potrebno je samo ovo. Do čega to dovodi? Dovodi do toga da će vaše pokazivanje prvo biti nezavisno od smera struje. Dakle, instrumenti sa mekim gvožđem ili sa pokretnim gvožđem se obično označavaju upravo ovako kako sam ja nacrtao principsku šemu i ovde je namotaj simbolički prikazan ovako. Dakle, to vam je oznaka za instrumente sa pokretnim gvožđem. Instrument sa pokretnim gvožđem, koliko je njegovo pokazivanje? Njegovo pokazivanje alfa je jednako. Setite se jednačina kretnog sistema, potpuno ista mehanika je u pitanju, isti zakoni. Dakle, to alfa će biti m električno, to je ovaj ovde moment, kroz d, što je jednako, i to srednja vrednost, to će biti 1/2, dl po d alfa, dakle, to vam je neka konstanta, nekakva funkcija od alfa, ok? Dakle, to, možda, to je neka funkcija f od alfa, ne mora da zavisi od alfa, međutim, najčešće hoće da zavisi od alfa, i ima razloga zašto čak i projektujete namjerno da zavisi od alfa, da biste ispravili karakteristiku, da ne bude kvadratna skala, puta 1 kroz d, da to ne zaboravim, pošto sam na prvom času danas i zaboravljao nekoliko puta nešto 1, c i 0 i tako nešto, i šta još ima? I na kvadrat c. I na kvadrat c. Dakle, šta je ovo? Ovo vam je ista stvar kao ono što ste imali kod elektrodinamičkog instrumenta, gde ste stavili da su struje i 1 i 2 jednaki. Dakle, imate nešto što je ekvivalent true RMS instrumenta. Ono što izvesno realizujete, mehanički sistem, dakle mehanički propusni opseg, ono, kako beše, fi nula kroz s na kvadrat j plus sp plus d, funkcija prenosa od i, dakle to će da vam bude funkcija prenosa, a šta vam je ta funkcija prenosa? To je alfa od s kroz i od s. Dakle, ta funkcija, jeste, tako je, ta funkcija prenosa će da vam odradi min, ona će da vam odradi u srednjavu. S square će da vam odradi ovo i na kvadrat. Root možete da odradite delom kroz dl po d alfa, koliko možete da ga projektujete da bude kvadrat nezavisnosti, delom ćete da izvršite graduaciju skale, tako da kažete ovde velika, ovde velika skala. Dakle, kroz nomogram, kroz normirani, normalizovani dijagram, kroz graduaciju skale možete da odradite rutovanje. I instrumenti sa pokretnim gvožđem su dugo bili jedini true RMS instrumenti, ne, ovo nije, ovo je sa pokretnim kalemom, a ovaj instrument je instrument sa pokretnim gvožđem i to je ampermetar. Međutim, ti ampermetri obično nisu za jako male struje. Obično instrumenti sa pokretnim gvožđem su sa većom potrošnjom i služe za veće struje. Ovo ima recimo opsege 0,5 ampera, 1,5 i 6 ampera. Dakle, to nisu 100 mikroampera kao što ste imali kod pokretnog kalema.
I pogledajte kako izgleda. Skala je malkice nelinerna, dakle niste mogli sa dl po d alfa da upeglate, da uravnate, uravnomerišete tu skalu, ali u svakom slučaju imate očitavanje i to očitavanje vam je proporcionalno efektivnoj vrednosti. Naravno, to baš nije tako idealno. A zašto nije idealno? Pa nije idealno iz jednog razloga što može da bude malko frekvencijski zavisno. Jer ako imate efektivnu vrednost signala koji je ovakav, vi imate puno harmonika, dakle to može da se razvije na puno sinusoida i oni viši harmonici će manje da skreću skalu, imaće koeficijent, manje će da deluju, manje će da proizvode moment, jer će da uglavnom odu na gubitke u gvožđu zbog vrtložnih struja. Međutim, za pristojne frekvencije dosta dobro radi kao merač istinske efektivne vrednosti. Danas, ako možete da podnesete bateriju za napajanje, za otprilike 1000 dinara možete da imate vrlo pristojan univerzalni instrument koji ima pristojnu tačnost, veliki displej koji možete lako da čitate i to vam je digitalni instrument. I to vam je danas pojavilo tržište. Ja mislim da sam ovim, rekao sam vam za čipove koji konvertuju, ovim sam završio električne merenje instrumente i sada ću da napravim pauzu da obrišem kameru. Ok, nastavljamo. Dakle, uštedio sam vreme na brisanju i sledeća tema je naša poslednja tema, a to su metodi merenja i za početak merni mostovi. Posle ću možda nešto završno ispričati o merenju nesigurnosti ili o tom potom. Dakle, merni mostovi, jer ste to već čuli. Šta je poenta kod mernog mosta? Tu vam je u pitanju metod merenja, koji je multimetod. Jeste li se sreli sa multimetodima? Jeste. Setite se Terazija. Terazija, ako merite masu, najpreciznije što možete da postignete su terazije. Dakle, ovde stavite merenu substancu, ovde stavite tegove koje je overio Zavod za mere i dragocene metale i evo ga, to je to, i ovde imate pokazivanje koje je nula, ravnoteža. Dakle, da li tako nešto možemo da generalizujemo? Dakle, zašto ovo pouzdan metod? Zato što imate ovde silu koja je m puta g, hoćete da izjednačite sa masom m2 puta g, krak možete precizno da podesite poluge, dakle nije kantar, dakle da je ovde l i da je ovde isti toliki krak l. Deluje ista gravitacijona ubrzanja i ovde i ovde, nema baš nekog razloga, nije ovo velika razlika u geografskoj širini. Prema tome, ovo je dosta dobar metod da poredite masu sa etalonom, a etalon su tegovi. Ok, da li možete ovako nešto, dakle u odnosu na kantar, na dinamometar, istegla se opruga, nije se istegla opruga, kako utiče na elastičnost opruge, temperatura, vreme i tako dalje, sve je to ispalo iz priče. Da li ovako nešto možete da uradite kod električnih kola? Možete. Instrument koji je imao nekakvu oprugu, poput dinamometra koji ima oprugu, možete da izbegnete tako što koristite detektor nula. Dakle, bitno je da je instrument osetljiv, a kolika je njegova preciznost, kolika je njegova tačnost, tačnost i preciznost, nisam baš definisao na početku, nije vam toliko bitno. Bitno je samo da je osetljiv i da je to u pitanju precizni indikator nula. Dakle, šta ću imati? Imaću mrežu koja će ovde da se zove električna mreža. U njoj u opštem slučaju mogu da budu otpornici, kalemovi, međusobne induktivnosti, kondenzatori, bilo šta, obično se koristi za linearne elemente. Ovde imate nekakvu pobudu i ta pobuda može da bude E, kao neka elektromotorna sila DC, može da bude nekakav fazor, nekakav neizmenični napon. Naravno, ima i komplikacija dodatnih izuzetaka i ovde imate povezan nekakav indikatorski instrument. Ovde će biti A, ovde će biti B. I recimo, kažete da napon UAB, treba da bude jednak nuli, da je to uslov ravnoteže mosta, to mi je kao uslov ravnoteže Terazija. Ili da je fazor UAB jednak nuli, ako je u pitanju nešto neizmenično. Dakle, u svakom slučaju, vi menjanjem nekog parametra dovodite most u ravnotežu, uopšte. I šta možete da merite na ovaj način? Možete otpornost, to ćemo prvo videti, a već ste videli u osnovnoj školi, to se zove Wheatstonov most. Pa onda možete da merite induktivnost, možete da merite kapacitivnost, možete da merite međusobnu induktivnost, možete da merite koeficijent sprege Kalenova, a možete da merite i frekvenciju. Dakle, to su vam sve parametri koje možete da merite ovakvim sistemom. Međutim, ovo je suviše opšta priča, hajde da uradimo jednu posebnu priču, a to je Wheatstonov most, da vam uvedem tu niz parametara koji će biti važniji, posle ćemo na taj način karakterisati sve ostale mostove za neizmenično struje. Dakle, otprilike,
prelazak sa Wheatstoneovog mosta, uz dva izuzetka, na mostove za neizmeničnu struju će biti vrlo jednostavan i samo će se svesti na prelazak sa računa sa realnim brojevima na kompleksni račun. Inače, izvan toga nema nekih razlika, postoje dva izuzetka. Jedno je Thomsonov most za merenje malih otpornosti i Ovenov most, odnosno most za merenje inkrementalne induktivnosti, ali polako. Hajde da uradimo sada Wheatstoneov most i da uvedemo niz parametara koji njega karakterišu. Verujem da se pitate zašto vam uopšte sada u ovoj nestašici vremena pričam priču oko Wheatstoneovog mosta, međutim ima dobrih razloga za to. Ovde će da bude nekakav izvor elektromotorne sile koji će da pobuđuje most i to će da bude elektromotorna sila E. Ovde ću da stavim na levoj strani takozvani scaler. Šta je scaler? Tu vam je razdelnik napona. Ovde je otpornik R2, ovde neka bude otpornik R1 i ovde će biti VB. Ok? A ovde ću da stavim etalonski otpornik R3 u odnosu na koga ću da poredim nepoznati otpornik koji je R4. Znači ovo R4 je RX, ovo R3 je etalonski otpornik RE. Zašto je to etalonski otpornik i šta to znači, malo kasnije ću vam ispričati. To je otpornik čiju otpornost precizno poznajete. I nije mi zavisna od vremena i od temperature. Od vremena mislim traje. I ovde su mi naponi VA i VB, ja ću da između njih povežem nekakav indikator ravnoteže, nekakav galvanometar za koji uopšte ništa nije bitno, ni da li mu je opruga popustila ili nije. Bitno je samo da bude osetljiv. Da kaže kroz njega teče struja, postoji napon između A i B ili ne teče. Kada je ravnoteža u kolu, VA je jednako VB. Sjetite se neke elektronike koju ste verovatno do sada učili i učili ste razdelnik napona i razdelnici napona kažu sledeće. Da je VA jednako donji otpornik R4 sa R3 plus R4 puta E. I da vam je VB jednako koji donji otpornik R2 sa R1 plus R2 puta E. Šta je uslov ravnoteže? Dakle, uslov ravnoteže ustanovljavate nekakvim preciznim indikatorom ravnoteže. Šta god hoćete to da bude, bitno je samo da precizno možete ustanoviti da li ima napona, naponske razlike ili ne. Uslov ravnoteže je VA jednako VB. I ako je VA jednako VB, tada vam je R4 sa R3 plus R4 puta E jednako R2 sa R1 plus R2 puta E. Ja sam opet uzeo neki bajati flomaster po svemu sudeći. Ok, šta je sledeća stvar? Pogledajte ovo, E i S se skrate. Zašto je to važno? Zato što vam je, setite se terazija, šta vam je ekvivalent elektromotorna sila terazija? Na terazijama imate gravitacionu ubrzanje G, koje vam je nešto što je ekvivalent na elektromotornoj sili ovde. Da nema gravitacije, vama terazije neće ništa da pokažu. U bestežinskom stanju u svemiru sa terazijama ne možete ništa da izmerite, jer nema težine, jer vama je poređenje mase zasnovano na postojanju težine. Vama su terazije manje osetljive na mesecu nego na zemlji, a bit će ultra osetljive i raspašće se verovatno na Jupiteru kad stavite teg od 1 kg zato što će da teži mnogo više. Dakle, vama elektromotorna sila služi samo da pokrene taj most, ali ne učestvuje u uslovu ravnoteže mosta. Dakle, moj uslov ravnoteže mosta kaže R4 sa R3 plus R4 je jednako R2 sa R1 plus R2. Šta ću da uradim? Uradit ću 1 kroz x na jednoj i na drugoj, pa ću da dobijem da je 1 plus R3 sa R4 jednako 1 plus R1 sa R2. R1 sa R2. Dakle, recipročna vrednost i skratim, razbijem razlomak, dakle, zato sam to uradio. 1 i 1 će da mi se skrate. I tako dobijem da je ovde piše 4, dakle možda mu je font, ne možete lepo da čitate. Dakle, dobit ćete da je R3 sa R4 jednako R1 sa R2, odnosno da je R4 jednako R3, to je taj etalonski otpornik, puta R1 sa R2. Ili ako hoćete lepše napisano, Rx je jednako R etalonsko puta R1 sa R2. Ok.
Jedna od stvari koju smo imali ovde jeste slučaj bajate baterije. Dakle, slučaj bajate baterije, ako je bajata baterija, skratilo se EE, neće da utiče ni našto. Naravno, neko može da se pravi pametan i da kaže, pa dobro, šta će mi da baterije, uzmem stanje kratak, spoj, sve jedno mi. Nije sve jedno, zato što bilo šta će vam onda biti u ravnoteži. Dakle, ako pomnožite levu i desnu stranu jednačine sa nulom, uvek će da bude važeće nula jednako nula i kroz taj singularitet kad prođete izgubili ste razliku između leve i desne strane. Dakle, E mora da bude različito od nula. Kako ono utiče na osjetljivost mosta, to je tema koju ću, nadam se, da stignem da uradim na ovom času. Dakle, bitno mi je sada da imate ovu jednačinu. Bitno mi je da vidite da su se E-ovi skratili i ako su oni dovoljno veliki, dakle ako je E na levo i na desno strani, što je naravno ista stvar, dovoljno veliko, onda od samog E-a ne zavisi uslov ravnoteže. Dosta važna stvar i često korišćen trik u merenjima, da neki parametar koji je potencijalno promenljiv, na primjer nestabilan napon E, izbacite iz rezultata merenja. Dakle, on se cancel out, on se skrati sa levo i sa desne strane. Ok, to smo završili. Sljedeća stvar je šta ćemo da uradimo sa R1 i R2. Pretpostavite sada da je R1 jednako R1 0, što množi, dakle temperaturska zavisnost, 1 plus alfa toplotno puta T minus T 0, termički koeficijent. I da vam je R2 jednako R2, 1 plus alfa T, T minus T 0. Ok. Pretpostavite da su oni različiti, T1, T2, onda ćete imati da vam je odnos R1 kroz R2, R1 kroz R2, jednako R1, 1 plus alfa T1, T minus T0, dakle linearni model zavisnosti temperature, kroz R2, 1 plus alfa T2, T minus T0. Dakle, ja sam pretpostavio da mi se na istoj temperaturi nalazi i na jedan i drugi otpornik. Da li je to osnovana pretpostavka? Po principu jeste ako se nalaze na istoj temperaturi. Međutim, ne mora da znači. Može da se desi da vam prolazi značajna struja kroz ovaj razdelnik napona. I da je jedan sa velikom otpornošću, a drugi sa malom. Onaj sa većom otpornošću će više da se greje i logično će njegova temperatura biti viša. Međutim, ako je mala struja koja teče, ako su bliske otpornosti, po tim pretpostavkama temperature su jednake. Dakle, to su stvari koje treba da prepoznate ako radite nekakvo precizno merenje kao potencijalno opasno. Dakle, treba da razumete. Nije u pitanju gotov recept, niste vi tehničari koji treba da sprovedu samo proceduru, vi treba da mislite i da vidite šta može loše da vam utiče na rezultat merenja. Druga stvar je, ja ću da pretpostavim da je alfa T1, jednako alfa T2, dakle da su od istog materijala napravljeni otpornici R1 i R2. I to neka bude jednako alfa T. Ako je to jednako alfa T, ja ću sad ovde da iskoristim prednosti table, da obrišem ove indekse. Kad sam obrisao indekse, ja vidim da je termin u zagradi term, odnosno član u zagradi isti. Ovde fali indeks 0, dakle dobit ću da je R1 sa R2 jednako R1 0, pardon, i ovde su falili indeksi 0, kroz R2 0. Što mi niste skrenuli pažnju? Naravno, ne možete da dobacite. Dakle, jasno mi je šta sam mislio. Dakle, ovo je na temperaturi T0. Dakle, F1 0 je jednako R1 na temperaturi T0. Ok, got the point. Dakle, mislim da je to krajnje jasno šta je. Greška je bila što sam izostavio te indekse i to ne zavisi od temperaturi. Dakle, ovo je ključna stvar da ste zavisnost od temperature F od T je izbačena napolje. Da nije više nema. Ovo mi je još jednom primenjen princip koji je primenjen ovde, skraćivanje. I to mi je osnovni način kako možete lako da eliminišete neki neželjeni poremećaj iz vašeg rezultata merenja. Gledajte da koncipirate merenje tako da se taj poremećaj pojavi na levoj i na desnoj strani kao član da može da se skrati. Dosta zgodno, dosta kao princip, kao ideja moćno i koristi se puno u praksi. Dakle, to je bio prvi deo naše priče. Drugi deo naše priče, dakle, ovo su uslovi ravnoteže mosta, ovo je da mogu da izbegnem temperatursku zavisnost. Drugi deo naše priče se neće baviti tim. Drugi deo naše priče će se baviti osetljivošću mosta. Prvo, šta je to osetljivost mosta? Ja imam promenu merene veličine. Promenu merene veličine hoću da mi izazove veliku promenu uslova ravnoteže mosta. I na koji način ja kvantifikujem kod mosta njegovu osetljivost, odnosno kako kvantitativno zavisi uslov ravnoteže mosta, promena tog uslova sa relativnom promenom merene veličine. Dakle, ja ću prvo da definišem naponsku osetljivost, pošto sam ovde
formirao naponski uslov ravnoteže mosta. Naponski uslov ravnoteže mosta je dVa jednako dB. Onda, kako ću ja da definišem S voltage? Voltage sensitivity. Nije ću da definišem kao... Neka bude u opštem slučaju nepoznata impedansa. Ja ću da napišem za opšti slučaj. To će da bude, šta? To će da bude promena, dakle, D, ovde će da bude VAB, Neću, generalizovat ću poslednu impedansu. Neka bude ovako, D, V, A, kako sam pisao, UAB, VA jednako VB, nisam UAB nigde definisao, ajde, neka bude UAB, dakle, promena VA minus VB. Ovo pa definitivno nije upotrebljiva. Uzet ćemo drugu. Nadam se bolju. Dakle, D U A B po D vaše merene veličine, R4, pa sve to kroz... Opet nisam lepo napisao. Sad ću da uradim kako treba. Dakle, šta je meni bitno? Meni je potrebno promena U A B, dakle, to je D U A B. B, kad žuri čovjek ispadne naopako, kroz relativnu promenu, dakle to će biti D priraštaj ovog R4, kroz R4. Što je jednako R4 D U A B po D R4. To je to. Dakle, naponska osetljivost ja je sada definišem kao R4 puta D U A B po D R4. U čemu se meri ta naponska osetljivost? Ona se meri u voltima. Ok, to je suština. Dakle, ona mi kaže koliko relativna promena, recimo 1% ovog R4 promene, utiče na promenu napona u AB. Ako 1% promene utiče na 1 mikrovolt, to je loša osetljivost. Ali ako utiče na 1 volt, onda ćete moći vrlo precizno da podesite ravnotežu ili da ustanovite da ne možete da je podesite i da kažete ne mogu ovim da izmerim, ne mogu da podesim ravnotežu i na taj način precizno da izvršite meru. Dakle, ovo je definicija naponske osetljivosti mosta. Sad sledi fizikalija, a ta fizikalija kaže sledeće, čekajte, tu mi se nalazi izvođenje negde, a izvođenje je urađeno koristeći softverske alate u elektronici, u ovom konkretnom slučaju je bila VX Maxima, jedan stari program koji neće za vašu generaciju biti predavan, bit će predavan Sage, ali ovde mi je bilo jednostavnije to da uradim na maksimum. Dakle, šta mene sad interesuje? Sledeći prvi korak je da nađem koliko je UAB. UAB, ja ću sad to skraćeno da vam napišem, da ne bismo gubili vreme na fizikaliju, to je jednako čemu? E sad ovako, namerno je napravljeno da A bude desno, ok, to će da bude jednako R4 sa R, UAB, UAB, evo ga, R4 sa R3 plus R4 minus R2 sa R1 plus R2 puta E. Dakle, S mi je zvukao pred zagradu. Ok. Koliko je D u AB po DR4? To će biti jednako. E sad pustite program da to radi, neće to ja da radim. I kad to sredite, to će vam biti jednako E puta R3. Neću tako da napišem, tako mi je napisao program, ali ja hoću malo drugačije da napišem, neću to da ne prepišem. Dakle, kad isfizikališete to, dobit ćete da mi je to jednako R3 kroz R3 plus R4 na kvadrat, R3 plus R4 na kvadrat, puta E. Ovde biste mogli sad da potrošite ceo čas da radite te izvode i da gubite vreme na gluposti, međutim to ne radi čovjek, to sam imao za par minuta uradio ovde na računaru. Dakle, to je to. E, dobro. Što uradim s ovim? Ja to treba da uzmem i da pomnožim sa R4. Dakle, S voltage će biti jednako R4 D U A B sa DR4, ovdje piše 4, što je jednako R3, R4, sa R3 plus R4 na kvadrat puta E. Ok, to je naponska osetljivost. Može, super. Može. Šta s tim? Kako veze ovo ima sa realnošću? Pa ima nekoliko stvari. Prva stvar, hoću da vidim kako mi osetljivost zavisi od odnosa R3 i R4. Ja ću da kažem ovako, neka mi je R4, nepoznata otpornost. Dakle, R4 je Rx. Dakle, negde sam to napisao, dakle, jeste, evo ovo. A R3 mi je etalonski otpornik. Mene sad interesuje, mogu li da uzmem etalonski otpornik od jednog ohma i da merim jedan megaohm, milion puta veći? Vidjet ćete, mogu.
Jedino što će osetljivost mosta biti neupotrebljiva. Dakle, to neće biti most koji ništa možete da uradite korisno s njim. Dakle, da vidimo sad šta ćemo da uradimo. Kažemo ovako, R4 mi je jednako x nekakav parametar puta R3. Ok. Dakle, ja samo izražavam R4 kao fraction, kao nekakav proizvod, dakle, neki konstant, nekog broja x puta R3. U tom slučaju će mi S voltage biti jednako. Šta imam sada? Znači imam x R3 na kvadrat sa 1 plus x na kvadrat puta R3 na kvadrat. Sada vam puta E, da ne zaboravim to. I sada vam je jasno zašto sam uveo promenljivu x, zašto sam normalizovao vašu nepoznatu otpornost, da bi se R3 i R3 na kvadrat skratili. Dakle, to je jednako x sa 1 plus x na kvadrat puta E. Ovo je dosta važna stvar. Zašto je dosta važna stvar? Prvo, vidite da vam je osetljivost mosta direktno proporcionalna sa E. Sjetite se onoga što sam vam pričao kod gravitacijonog ubrzanja i kod terazija. Potpuni ekvivalent. Ukinete gravitacijonu ubrzanje, nema osetljivosti terazija. Što god hoćete uravnoteženo ili nije uravnoteženo, kako god stavite terazije, ono će tako da stoje. Kod mosta, Wheatstoneovog mosta, kad stavite da je E jednako nuli, vi ste uravnotežili sve. Ne postoji napon 0B, uvek je jednak nuli, šta god da povežete, kako god da povežete, on će kaže da je most uravnotežen. Dakle, osetljivost zavisi od E. Naravno, ne možete da preterujete, da podignete ovo na gigavolt pa da spalite sve. Morate da vodite, i to je ono gde se inženjer traži. Dakle, tu treba vi da mislite da li ćete, matematičar će da kažemo ne, nema problema nikakvih, ja ću da uzmem da stavim 1 megavolt i sve će da bude u redu. Jeste, samo što će već kod kilovolta da sve se razleti u 1000 komada, a još imam milion, još 1000 puta da bi došlo do megavolta. Dakle, to je to. Druga stvar je kako zavisi SV od X. I evo vidite ovo. Ja ću ovde da vam nacrtam dijagram, ovde će da bude S voltage i ovde će da bude vaša veličina X, nepoznata. I kad uzmete i to plotujete, neću da plotujem SV nego SV kroz E. Dakle, hoću da izbacim E iz razmatranja. Dakle, S voltage kroz I će da bude jednako X kroz 1 plus X, pa to na kvadrat. I sad uzmete i to plotujete. I kad to plotujete, dobijete dijagram koji sam ja isplotovao, duše ne za vas, nego za sebe. Možda sam tu i okačio neke godine kad sam izvodio, nikad ne znam gde mi se taj papir nalazi, to izgleda otprilike ovako. Dakle, počinjem u nulu, logično, ako x jednako nula, to je nula. Ako x teži beskonačnosti, ovo dole će da ide sa x na kvadrat, ovo ide sa x-om, opet težite nula. Gde vam je maksimum? Ovde je 1. Evo se ovde, i to izgleda ovako, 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 ovako. Ovde pada, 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 pada. Koliki je maksimum? Maksimum je za x jednako 1. 1 kroz 2 na kvadrat, to je 1 četvrtina. Dakle, 1 četvrtina. Dakle, my point. Imate maksimalnu osetljivost mosta, SV, maksimalno je jednako 1 četvrtina E. Sad vam je jasno i šta je. Ako vam je E 1 milivolt, 1/4 milivolta će vam biti osjetljivost mosta, prema tome prilično slabo. Morate da podignete napon, a ne smete ni da preterujete da ne slabite. I to u uslovu da je RE jednako RX. Dakle, etalonski otpornik koji, vaš rezultat merenja će da zavisi od temperature, ako su istog tipa otpornici R1 i R2, samo onoliko koliko RE zavisi od temperature. Ako treba nešto da termostatišete, da držite na fiksnoj temperaturi, držite RE. I pritom merite RX na datoj temperaturi gde je. Ako vam treba RX na nekoj drugoj temperaturi, onda stavite RX na tu drugu temperaturu. Dakle, na vama je da zaključite šta radite i šta merite. Moj point ovde jeste da vama preciznost zavisi od RE, a taj RE treba da bude osetljivo zavisi od ovog odnosa koji je RX kroz RE, a najbolju osetljivost imate kada su vam RX i RE jednaki. Dakle, kada vršite merenje, vi ne možete da, da birate RE da bude takav kakav. Najčešće ne možete da birate. A šta možete da uradite? Možete da izaberete RE da bude blizak RX. Dakle, ne možete tačno da pogodite RX, ali treba da budu tu negde. U najmanju ruku istog reda veličine. Naravno, postoji druga varijanta, to je most za poređenje. Most za poređenje vam je zanatska stvar, a ta zanatska stvar zvana most za poređenje kaže ovako. Pretpostavimo slučaj koji ja imam u praksi često.
morate da proverite otpornike koji dolaze kod vas. Da li su tačni ili nisu tačni i to treba da uradite brzo. I šta ćete da uradite? Stavite ovde R, stavite ovde R, da budu jednaki. Ovde stavite etalonski otpornik, a to je otpornik kakav treba da bude. A ovde stavite nepoznati otpornik. Ako ovaj instrument pokazuje nulu, njih dva su približno jednaki, to je to, izbacujete da je on je otkačen. On je u redu. A ako pokazuje instrument nešto što je različito od nule, u tom slučaju taj otpornik ne valja i njega izbacujete. Dakle, neka pogrešna otpornost vam je upala u skup otpornika koju proveravate. Dakle, ako vam treba brzi fabrički metod za proveru da li je ispravan otpornik, da li on odgovara etalonu, dakle, da li odgovara onome što hoćete da imate, to što hoćete da imate vam je etalon. Njega stavite ovde, ovde priključujete na neki jednostavan način da radnik koji to radi može brzo da uključi i isključi. Dakle, i on samo gleda da li ovo pokazuje nulu. Ako pokazuje nulu, sve je u redu, ako ne pokazuje nulu, ne valja, otpornik ne odgovara etalonu. Dakle, ovo mi je moste pomoć. Ostala je još jedna stvar koja je ispitno interesantna. A ta ispitno interesantna stvar kaže, a da li postoji strujna osetljivost? Može da postoji strujna osetljivost. Dakle, ovde, između VA i VB, vi vežete ampermetar, i taj ampermetar će da vam napravi da vam je VA približno jednako VB, zato što ima malu unutrašnju otpornost, ali taj ampermetar, odnosno galvanometar, će da pokazuje nulu ako je struja jednaka nulu. Dakle, ovi. I ovo je prilično realan slučaj, zato što galvanometri, dakle, instrumenti sa pokretnim kalanom, ako se koriste kao indikatorski instrumenti, imaju pokazivanje koje je srazmerno struji. Ok, ja sam našao naponsku osetljivost. Šta meni treba? Meni treba strujna osetljivost. Kolika je ta struja? To je ova struja I. Ok, važi. Sad ću da završim, nemojte da se sekirate, nemojte da se nervirate. I onda završavamo sve za sledeće dva časa sledeće nedelje. Dakle, to će biti verovatno snimljeno koliko sutra, ali o tom potom vidjet ću kakav ću raspored snimanja da napravim sebi. Dakle, ok, gotovo. Evo nas. I sad pogledajte šta ćemo sad uraditi. Dakle, šta meni treba? Meni treba da nađem koliko je SI strujna osetljivost koja će da bude analogno ovome ovde. R4 DI po DR4. Ok, to je to. Ovo je definicija strujne osetljivosti. Da li ja mogu kako iz naponske osetljivosti da odredim strujnu osetljivost? Mogu. Kako mogu da odredim? Pogledajte ovo. Ovo će vam biti TVNM 1. Ajde sad već da iskoristimo prednosti bojenih. Ovo sa ovim će vam biti TVNM 2. Kako izgledaju ti TVNM? Evo ovako. Imat ćemo ovde TVN-ovu, čekajte, ovde je bilo R1, ovde je bilo R2. TVN-ovu elektromotornu silu, ta TVN-ova elektromotorna sila je E što množi R2 sa R1 plus R2. Pa imate ekvivalent kod TVN-ova otpornost. Kolika je TVN-ova otpornost? Evo je ovde paralelna veza R1 paralelna sa R2. Pa onda imam ovde ampermetar A, kroz koji mi protiče struja I. Pa onda ovde imam drugog TVN-a koji ima unutrašnju otpornost R3 u paralele sa R4. Pa ovde imam drugu elektromotornu silu koja je R4 sa R3 plus R4 puta E. Ok. A da, ne rekoh vam to. Naponska osetljivost i strujna osetljivost se uvek mere u okolini ravnoteže. Dakle, ne u bilo kom slučaju, nego u okolini ravnoteže. Dakle, kada je okolina u AB približno jednako nulu. Ok. U okolini ravnoteže, ovo i ova dva su jednaka, to smo već videli i to smo uradili. Međutim, šta imamo sada? Sada imamo ovako kolo i ja imam osetljivost naponsku koju sam već odredio. A ta naponska osetljivost mi kaže, aha, čekaj, pa da li ja mogu nekako naponsku osetljivost da iskoristim za određivanje strujne osetljivosti? Jer pazite, razlika, dakle, ovo ovde, kada sam imao da je struja jednaka nuli, je bio napon VA, a ovo ovde mi je bio napon VB. Znači, šta ja imam? Imam da mi je D u AB kroz...
dr4 puta r4 jednako s naponsko. Nisam vam ništa novo rekao. A šta meni sada zapravo treba? Treba mi zavisnost i od UAB. Aha, pa ja znam onda da mi je struja i jednaka UAB, dakle evo ga ovde, UAB, kroz ekvivalentnu otpornost, a to je R1 u paraleli sa R2, plus R3 u paraleli sa R4. To je to. I sad D u AB, aha, koliko će mi biti DI? Dakle, D u AB mi je jednako DI, što množi, čekajte da ja to napišem lepo, dakle, bit će RE, to je nekako R ekvivalentno, EQV neko bude, da, ne bude, da se ne gađa sa etalonskim otpornikom, puta I, puta DI, tako. A to R ekvivalentno, R, E, K, V, ću da definišem kao R1 u paraleli sa R2 plus plus R3 u paraleli sa R4. Dakle, R ekvivalentno, R, E, K, V, je jednako R1, R2 sa R3 plus R4 plus plus, pardon, ja sam očito otišao već na drugi razlomak, dakle, kroz R1 plus R2, R1 plus R2, plus R3, R4, sa R3 plus R4. Dakle, sve sam vam napisao za R ekvivalent. Ok, i šta sad meni treba? Meni treba naponska osjetljivost. Dakle, našao sam koliko je D u AB, a meni treba, znači, po DI. Aha, dobro. A šta mi je DI? DI je... Drži. Gde ćemo to da uradimo? Ovo da napišem gore. Evo sad ću da završim, znam da ste već nervozni. I ta strujna osjetljivost mora da bude izražena u jedinici mere ampere. To će nam biti brza provera, ne definitivni dokaz, ali svakako provera da nismo krupno pogrešili nešto. Uračunamo, evo sad da vidimo. Nije baš briljantno obrisana tabla, ali pošto smo već na kraju sa vremenom. R ekvivalentno sam vam definisao. Imam SI. Dakle, šta mi treba? Treba mi DI. DI je jednako, DI je jednako R1 sa R ekvivalentno, 1 sa R EKV, EKV, puta D u AP. Uzmem i zamenim ovde. Dakle, SI će mi biti jednako R4 puta DI, to je 1 sa R ekvivalentno, puta D u A, B mi ovdje fali, po DR4. Onda uzmem i grupišem ovo. I ovo mi je S voltić, što se izražava u voltima. Prema tome SI je jednako 1 sa R ekvivalentno puta S naponsko. S naponsko je pisala jednačina, dakle, dobit ćete da vam je SI jednako 1 sa R ekvivalentno puta jednačina, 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 da je ne, dakle, nije potrebno da je pamtite i da je pišete po sitnim papirićima, to sam vam već rekao, dakle, to će biti jednako R3, R4 sa R3, malo sam ja zapamtio, plus R4 na kvadrat puta E, čekajte, sam za svaki slučaj neće škoda da, da proverim. Jeste, to je to, znači E, to je to, R ekvivalentno i R ekvivalentno, R EKV je jednako R1, R2 sa R1 plus R2 plus R3, R4 sa R3 plus R4. Možete da zamislite užas da krenete sa ovim u račun, dakle, da nismo koristili Tevenenovu teoremu, da smo radili po definiciji, moglo bi jako da se zakomplikuje računanje. Nije neka naročita mudrost, ali šta vam ona kaže? S jedne strane, povoljno je da vam R1 i R2 budu jako velike otpornici. S druge strane, to će vam nepovoljno uticati na strujnu osetljivost. I što ovde vidite? Vidite niz stvari kako jedan jednostavan Wheatstoneov most, koji ste učili u osnovnoj školi, može da pokaže neke svoje praktične osobine i neke stvari, neka praktična ograničenja o kojima niste do sada razmišljali. Naprimer, da moraju R1 i R2, zgodno je, da budu od istog materijala otpornici kako bi im se cancel out temperaturske zavisnosti.
da E s jedne strane treba da bude veliko da bi bila velika osjetljivost nosta, s druge strane ne smete da preterate, jer ako ništa drugo različito će vam se grejati R1 i R2. S treće strane, iz osjetljivosti mosta ste vidjeli da ako hoćete da precizno merite, da tačno merite otpornike, morate da imate otpornike R3 i R4, dakle etalonski otpornik i nepoznati otpornik koji su tu negde istog reda veličine. Ok, to je bilo to o Wheatstoneovom mostu za sada.